Ako mislim, koji uvek, svi su rekla je da spakuje sebi bajadera, da ponese izolaciju i tako. Sve u svemu jedna veoma srećna porodica. To samo u zadruzi ima i nigde na svetu. To se slažem sa tobom. To nigde na celom svetu nema, ne znam. Ja da sam na polju i ja ne bih verovao ovoj priči. Ovo nije normalno. Milane, a kako komentarišeš to što u Anabelinom pismu nije bilo pozdrava za slobu? Jo, pa to... Nije nikog pozdravila Anabela, ja mislim, u tom pismu, ali mi je ovaj... To sam nakon kroz... Kao da neki flash sam imao, čuo sam kada nije njega pomenula, ali mislim da nije nikoga preko, ajde, tome sam... Ali tata ga je pozdravio njen. Pozdravio je nas nekoliko i slobu.